Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video. Za danas želim da podelim jednu temu sa vama o kojoj nerado pričam. Što vidite po naslovu, za danas želim da vam pričam o jednoj infekciji. Infekcija se zove EBV infekcija ili EBV infekcija, se zavisi na kojem jeziku je čitate, odnosno ta infekcija kod nas u Srbiji zove se bolest poljupca. Ne znam zašto se tako zove, nema veze sa poljupcem, ali ne znam, jednostavno. Naime, to je infekcija koja se bukvalno širi tako što se prenosi od ljudi preko ljudi. Uglavnom, prenosi se jednostavno. Ja ne znam kada sam ja tu infekciju dobila, jer simptomi te infekcije pojavljuju se tek nakon 30 do 50 dana. Ja sam radila na kasi u jednom restoranu. To je bilo puno ljudi, bukvalno dovoljno je da se neko nakašlje, kihne ili tako dalje i da može tu infekciju da vam prenese. Inače, da vam kažem nešto malo više o toj infekciji. Kod odraslih se javlja čak u 90 do 98% slučajeva. Dakle, skoro svi ljudi na ovom svijetu su nekada imali tu infekciju, ali simptomi su jednostavno različiti. Ja sam na internetu pročitala da što ste mlađi, da su simptomi blaži, što sa mnom nije bio slučaj. Možda se to odnosilo baš na malu decu i na male bebe, ali ne bih rekla. Ali nebitno. Uglavnom, hoću da kažem da bukvalno svi ljudi skoro na ovom svijetu, samo 2% ljudi nikada nije imalo priliku da se susretne sa ovom infekcijom. Simptomi su kao i kod ostalog gripa, vi možete da kašljete, da kijate, da vas boli grlo i to jednostavno prođe. To su eto neki osnovni simptomi, možete da dobijete malo temperaturu, da dobijete antibiotik, popijete i vama ta infekcija nestane. Problem kod mene je bio što su simptomi bili jako grubi. Ja sam možda početkom juna počela da imam probleme sa grlom. To jest da me svakog dana boli grlo i da me grebe kad jedem, kad pijem i tako dalje. Bilo je leto i znala sam da se nigde sigurno nisam prehladila jer bilo je baš toplo tih dana. Inače uveče se toplo oblačim, tako da znala sam da se nigde nisam prehladila, ali bila sam u fazonu zato što ja imam inače alergiju na polen, na prašinu, na grinju i tako dalje te stvari. I onda sam mislila da je to od alergije. Otišla sam kod doktora i rekla sam da mi baš smeta da ne mogu da jedem, da pijem i tako dalje. Doktor je rekao da je to najverovatnije od alergije i rekao ukoliko mi se ne popravi stanje da ja dođem za 2 do 3 dana. I tako je prošlo 2-3 dana, međutim meni je grlo i dalje ostalo, nije bilo gore niti je bilo bolje. On je meni dao neke tablete za alergiju da popijem, ja sam to popila, međutim ništa mi nije pomoglo. I ja sam onda stavljala neke obloge, stavljala sam na primjer krompir, med i tako dalje, sve što sam čitala na internetu, što mi je rekla majka, baka i tako dalje. Ja sam to sve koristila, međutim meni stvarno ništa nije pomoglo. Ja nisam mogla da ublažim bol u grlu, kažem vam, niti je bilo bolje, niti je bilo gore. Nakon toga ja sam ponovo otišla kod doktora i doktor je rekao da sačekamo još malo, da vidimo šta će se dogoditi, jer prošlo je na primjer 5 dana od tada ili 7. Da sačekamo još malo, da vidimo šta će da bude, jer eto možda samo me iritira prašina, grinja i tako dalje, jer to je bilo već sve je procvetalo i tako dalje, tako da ja u tom periodu i ne budem toliko nešto puno napolju, zato što mene to iritira mi oči, iritira mi nos, iritira mi grlo, tako da bila sam dosta dugo zatvorena u kući, ali međutim meni i dalje nije bilo bolje. I nakon toga, nakon jedno nedelju ili 2 nedelje, da kažem otprilike polovinom juna, meni počinje moje stanje da se pogoršava. Grlo počinje toliko da me boli, da ja ne mogu više da pričam, da ne mogu da gutam, da ne mogu da jedem, da ne mogu da pričam, bukvalno više ne, toliko imaće da mi se grlo zatvorila. Dok jedno jutro nisam ustala i videla sam da ja kad otvorim usta u grlu mogu da vidim bukvalno bele kugle. Mislim, ja se izvinjavam ukoliko se neko gadi, ali ja hoću da vam do detalja opišem moje simptome koji su bili. Bukvalno vidim bele kugle u grlu koje nisu ni malo male. Ja sam se uplašila
I ja nisam znala šta da radim. Ja sam bukvalno iste sekunde otišla kod doktora i rekla da meni stvarno grlo. Tako da ja sam otišla sa tim belim kuglama u grlo kod doktora i rekla sam da ja imam te bele kugle, da se meni bukvalno naduo vrat, da jednostavno ne počinjem da menjam boju lica, počinje bukvalno da izgledam kao, ne mogu da vam opišem. I on je meni rekao da je to gnojna angina. On je meni dao antibiotike i rekao da se vratim nakon 2-3 dana ukoliko mi ne bude bolje. I to je bio petak veče. U subotu veče meni dalje nije bilo bolje i ja sam rekla ok, neću više da idem kod tog kućnog doktora, već otići ću u bolnicu direktno, u hitnu, da im šta će oni da mi kažu. Inače, da napomenem, u sve to ja sam imala jako, jako visoku temperaturu. Ja sam otišla u bolnicu, oni su meni pregledali. Ona je mene pregledala i rekla da ja odem u ponedeljak kod mog kućnog doktora i da on vidi jednostavno šta će, jer oni meni ne mogu ništa bez njega jednostavno da kažu, ne znam iz kog razloga, ali bukvalno tako su mi rekli. I da oni isto misle da je to angina, međutim da antibiotik ne može u roku 24 sata da deluje. I onda je došla nedelja, ja sam u ponedeljak ponovo otišla kod tog mog doktora, on je mene ponovo vratio kući i stanje je bilo apsolutno isto. Niti se promenilo antibiotika, niti se pogoršalo. Jednostavno, meni je, su te bele kugle ostale u grlu i rekli su kada antibiotici počnu da deluju da će se to sve skloniti. I ja sam tako ostala kod kuće do sljedećeg vikenda. I bukvalno od petka, kada sam znala da doktor više ne radi, do ponedeljka je ja sam krenula da se gubim i iskreno da budem, bila sam jako zabrinuta za sebe. Ja sam zapisala sada sve simptome jer jednostavno ne mogu u trenutku da se setim. Kao što sam vam rekla, imala sam jako visoku temperaturu. Ja bukvalno 2 nedelje ništa nisam jela. Mogla sam samo da jedem kuvanu supu, međutim i to je bilo slano i to me grebe za grlo. Znači nisam mogla da jedem, nisam mogla da pričam. Umeđu vremenu meni se i nos zapušio, tako da dosta puta sam počela da se gušim jer ne mogu da dođem do vazduha. Nakon toga počele su bukvalno uši da mi se zatvaraju, ne mogu da čujem i konstantno čujem neko zujanje u ušima i ne mogu jasno da čujem šta mi neko drugi priča. Nisam mogla da, noćima nisam spavala, bukvalno nedelju dana nisam mogla da zaspim. Moje lice je postalo belo, moja usta su postala bela. Oči su mi, odnosno podočnjaci su mi bili toliko crni da ja vama ne mogu da opišem na što sam ja ličala. Tako da, eto, to je bio vikend i ja sam u ponedeljak, da, zaboravila sam da kažem, počela sam da buncam, počela sam da mucam, da gubim svest, jednostavno, bukvalno sećam se trenutka da sam bila u liftu i htjela sam da odem do stana, bila sam sa dečkom i ja sam u liftu zaspala. Toliko niste svesni jednostavno sebe i ne mogu da vam opišem taj osjećaj. I ja sam u ponedeljak otišla ponovo kod svog kućnog doktora. Bukvalno ja nisam mogla sama da hodam, morao je dečko da dođe i da me odnese bukvalno do njega. I mene doktor kad je video, njemu je sve odmah bilo jasno o čemu se radi. On je bukvalno mene zapamtio od tih dana kada sam ja dolazila. On je mene pogledao i mi smo njemu rekli simptome. On je meni istog trenutka dao uput i rekao da ja hitno moram da odem u bolnicu. Mi smo otišli u bolnicu u ponedeljak ujutro, na primjer, oko 11 sati i mene su uveče u bolnicu primili. Mene su u bolnicu primili u 11 uveče, znači otprilike 12 sati je trajala sva ta frka oko mene. E sada, šta me sačekalo u bolnici? Ja ću vam objasniti sve detalje. Ukoliko se neko gadi, ja se izvinjavam stvarno, ali ja stvarno želim da vam opišem tačno sve što se desilo. Ja sam otišla u bolnici, međutim, tamo je bio ogroman red i mi smo tražili ukoliko je moguće da oni mene što pre prime, jer ja stvarno nisam se osjećala dobro. Bukvalno moje ruke su bile bele, ja sam cijela bila bela i nije mi bilo muka, nisam imala mučenja, ja sam mogla da stojim na nogama. Međutim, jednostavno, ne znam, u trenutku se samo izgubite, ja to vama ne mogu da opišem, vi se izgubite i kao da više niste svoji, jednostavno zaspete dok stojite, ne mogu da vam opišem, počnete da buncate, ne možete lepo da izgovarate reči.
Strašno. I mene su stvarno brzo primili, primili su me preko reda, zato što je to bio stvarno hitan slučaj. Oni su mene primili, pregledali me i rekli da oni mene ne mogu pregledati na tom odeljenju i poslali su me na odeljenju gde su mi rekli da ću da ostanem u bolnicu, da sigurno neću da odem kući i da umeđu vremenu dok čekam reda neko može, ukoliko mi nešto treba, da mi donese od stvari. Međutim, ja nisam mogla da budem sama. Bukvalno mene su stavili u ona kolica za pacijente koje se guraju i morali su da me voze od odeljenja do odeljenja jer jednostavno više nisam bila svesna i nisam mogla sama da hodam. Mene su odveli na drugo odeljenje, međutim, rekla mi je da ona meni mora da pregleda grlo, međutim, meni je sve bilo začepljeno, meni je nos bio začepljen, meni je grlo bilo začepljeno i doktor je rekao da nikada do sada nije videla osobu sa takvim simptomima. A meni je doktorka rekla da ona mora da meni bukvalno kroz moja usta ili kroz nos da mora da ubaci jednu metalnu šipku do grla jer ona meni mora da vidi šta ja imam u grlu da bi ona znala o čemu se tačno radi. I ona je to pokušavala da uradi, međutim ja vama kažem da ja nikada u životu takav bol nisam osetila kao tada. To je nešto ljudi što mnogo boli. I doktorka je to pokušavala da uradi, međutim ja sam imala ogromne bolove i ja to nisam mogla da izdržim. I ona je meni rekla da pokušam da se suzdržim, ona je meni dala neku anesteziju u nos, meni je nos utrnao i onda je na kraju nekako to uspela preko nosa da uradi, međutim ja sam to i sa anestezijom osjećala i užasno me bolela, ali znala sam da moram da izdržim samo da bi videli šta mi je i da jednostavno da počnu da me leče. A kada je ona to radila, meni je nos toliko bio začepljen da su oni meni bukvalno napravili rane u nosu i ja sam bukvalno, ovo su mi sve ovde, bukvalno ja verujem da je to sve prokrvarilo tu. I ja sam imala ogromne bolove kada je prestala anestezija, ja sam u nosu imala ogromne bolove, to su radili na ovoj strani, na desnoj. Mene je bukvalno cijela desna strana bolela, ali jednostavno, eto, izdržala sam. Nakon toga izvadili su mi tri bočice krvi da pošalju na analizu. I nakon toga, kada se sve to izdešavalo, oni su mi rekli da će mene da pošalju u sobu, da ja ostajem u bolnici. I ja sam tada ustala i ja kako sam ustala, izašla sam na vrata i trebala sam da sednem u ta kolica da oni mene odvezu. Međutim, ja kada sam izašla na ta vrata, ja sam tada pala u nesvest i sledeća stvar koju se sećam jeste da sam ja bila u bolničkoj sobi. Te noći od 11 uveče pa možda do 7 ujutru ja sam primila 12 ili 13 infuzije. Ja sada nisam 100% sigurna jer ja bukvalno ništa nisam jela. Nisam više mogla ni da pričam, pogotovo zato što mi je u nosu bila anestezija i sve mi je to utrnalo, zato što mi je grlo bilo začepljeno. Ne mogu da vam opišem te osjećaje. Jednostavno, doktorka je dolazila bukvalno svakih pola sati i meni menjala infuziju. Ja naravno nisam mogla da zaspim. Bila sam toliko preplašena. Ja vama to ne mogu da opišem. I oni su mene ubeđivali da će sve to da bude dobro, da trebam da se smirim i tako dalje. I možda oko 4 sata noću ja sam zaspala jer osetila sam stvarno da mi je bilo mnogo bolje, da su mi prestali bolovi i tako dalje. I možda oko 4 sata noću ja sam zaspala. I ja sam se probudila u 7 sati ujutru i ljudi verovali ili ne, ja ne znam kako se to dogodilo. Bukvalno meni sve bilo očepljeno. Ja u grlu više ništa nisam imala, mogla sam lepo da pričam, naravno imala sam ogromne bolove u grlu. Nos mi nije bio začepljen, ali me je takođe, znači grlo i nos su me užasno boleli, ali ništa mi nije bilo začepljeno. I bukvalno sledeći dan uveče sam dobila večeru, doručak i ručak nisam dobila jer jednostavno nisam mogla da gutam. Ali večeru sam već dobila i mogla sam da pojedem supu i tako nešto ispasirano sam pojela. Tako da bukvalno za 3 sata je sve to nestalo, sam bila toliko srećna, ja vam ne mogu da opišem. I ja sam tu bila, slagaću vas, mislim 6 ili 7 dana sam ja bila u bolnici. Nakon tog dana, kažem vam, sve je nestalo, samo su eto morali da me zadrže, da vide kako će dalje stvar da se odvija. Uzeli su mi takođe analize i rekli su da
imam malo veći problem sa slezinom, zato što od te eto bolesti može da vam se uveća, može da vam se uveća slezina, tako da meni se slezina ili jetra mogu da vam se uveća. U tom slučaju kod mene je bila slezina i uvećala se ne baš malo, ali dobro. To mi se uvećalo bilo i nakon toga sam morala da ležim, da mirujem. Eto, zbog toga su me zadržali malo duže da prate jednostavno stanje. Oni su meni posljednji dan kada sam trebala da izađem, ponovo vodili na ultrazvuk. Pregledali mi slezinu, rekli da još uvek nije kako bi trebalo da bude, ali da nakon mjesec dana oni će me i da zakažu kontrolu i nakon mjesec dana da ja treba da odem i da se pregledam još jednom. Nakon mjesec dana ja sam otišla i stvarno sve bilo u redu, ali što hoću da vam kažem. Nakon što sam izašla iz bolnice, doktorka mi je jednostavno rekla za moje dobro da ne smijem da jedem masnu hranu, da ne smijem da pijem gazirana pića, da ne smijem, bukvalno, ne smijem da trčim, ne smijem fizički da se zamaram, da ne smijem da izlazim na sunce, da jednostavno moram baš da miram i da budem kod kući. Ja sam tada 4 nedelje bila na bolovanju, bukvalno 4 nedelje sam ležala kod kuće, nisam izlazila iz kreveta. Eto, oni kažu da je tako najbolje, pogotovo doktorka mi je zabranila da inače posle, i ukoliko mi sve bude bilo dobro, da ne bi više trebalo da jedem svinjsko meso. Nakon toga sam se ja i raspitivala o tome, eto, zato što je svinjsko meso najmasnije. Eto, zbog toga mi je to rekla, dala mi je taj savjet, da jednostavno više ne bi imala problema sa slezinom. Ja ga evo i dan danas nakon pola godine pojedem jednom u 2 mjeseca možda. Tako da, eto, to sam izbacila, ali kažem vam, morate da vodite strogu dijetu. Nakon toga te 4 nedelje dok se vaš organizam ne oporavi, ne smijete se baviti nekim fizičkim aktivnostima, ne smijete da dižete ništa teško, ne smijete da izlazite na sunce, tako da sam ja 4 nedelje provela kod kuće i u krevetu. Ali, eto, jednostavno htjela sam da podelim moje iskustvo sa vama. Kao što sam vam rekla, bukvalno meni je doktorka u bolnici rekla da ko dobije tu infekciju, može se desiti slučaj kao što se desio sa mnom, ili može se desiti slučaj kao što se desilo, na primjer, da eto, samo dobijete neki mali virus, da kašljete, kijete, da vas to prođe bukvalno za 2 dana, da to sve zavisi od vašeg imunog sistema. Ja sam se tada jako nezdravo hranila, sada se također ništa nije promenilo, video je trajao predugo, ali žela sam da podelim moje iskustvo s vama, nadam se da sam nekom pomogla i ukoliko sam vam pomogla, napišite mi vaš komentar. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao!